Kakva god da je ova stara godina koja ostaje za nama, puna nevolje i uspeha, uskoro će ostati samo više ili manje lepa uspomena. Pred nama je nova, nadamo se bolje uzbudljivija, prepuna novih stvari, novih ljudi, novih poslova i novih zanimljivih priloga intervjua koje ćete gledati u domaćinu. Godina koja je za nama donela nam je žetvu koja je bila bolja nego što smo očekivali, subvencije koje su bile manje nego što smo očekivali, ali na kraju, kada se podvuče crta, dolazi nova godina i možemo da zaboravimo ono što nam se nije dopalo. Godina koja je ispred nas doneće nam, verujemo, nešto bolje. Ako ništa drugo, za početak malo više zimske vlage. Probleme u setvi će biti, ali o tome više drugom prilikom. Sa kolegom Goranom Veljkovićem pravimo malu retrospektivu 2011. godine. Zdravo, Goran. Zdravo, Kaća, i dobro jutro svim gledaocima naše emisije. Reci mi, ajde ovako malo da se osvrnemo na 2011. godinu. Šta je bilo lepo, a šta je bilo ružno? Pa da, evo, ja bih radije krenuo prvo od onih ružnih stvari, kao kad imamo dve vesti, lepo i ružno, po koju ćemo prvo saopštiti. Ružno je bilo to što smo ove godine imali, eto, te proteste, prvo ratara, posle malinara. Činjenica je da naši poljoprivrednici kad hoće i kad se udruže mogu puno toga da postignu. Onda kasnije, čitava godina je bila sušna, što se svakako odrazilo i na prinose, kasnije i na jesenju setvu ozimih useva, ali evo, privodimo godinu kraju, tako da verujem da će 2012. ako posmatramo ove ružne stvari, biti mnogo bolja i mnogo lepša od ove koju evo danas ispraćamo. To su bile ružne stvari. A šta je to što je bilo lepo u 2011.? Pa u 2011. bilo je puno lepih stvari. Jedna od lepših stvari koju evo ja sada ovako mogu da iznesem, a to je na osnovu toga što znaju gledaoci da se mi često družimo u njihovim kućama, to je da su voćari nekako ove godine jako dobro prošli i pored sušne godine imali su jako kvalitetno voće, mada je bilo i onih predela gde je tukao grad, ali svi koji su uspeli da proizvedu dobro i kvalitetno voće, sve su izvezli u Rusiju. Rusija je jedno veliko tržište i koje uvek raduje naše voćare. Međutim, zanimljiv je podatak, ja sam sasvim slučajno juče razgovarao sa jednim čovekom koji je iz Rusije, živi u Srbiji, i on priča da je naše voće tamo izuzetno popularno i da u njihovim supermarketima piše da je ovo voće stiglo iz Srbije. Tako da se on pohvalio da obožava da kupuje trešnje i breskve iz Srbije. I mislim da je to, eto, možda i neka interesantna priča da isprovedem jednu moju ideju u delo, a to je da možda evo u 2012. snimimo to naše voće koji odavde kreće u Rusiju i da snimimo tamo da vidimo kako se ono pre svega prodaje u njihovim supermarketima i šta se dešava sa njim kada konačno i dođe u Rusiju. Da li može da nam najviše neku zemlju koju će ekipa emisije Domaćin posjetiti u sledećoj godini? Sigurno će biti Berlin na početku godine i onaj čuveni sajam u Berlinu. Pa to ćemo još videti. Mi još uvek nismo dobili zvaničan poziv kada je Berlin u pitanju, ali ono što mogu da ovo najavim, a to je da ćeš ti da ideš u Belgiju i da ćeš ti iz Belgije doneti lepe priloge, sa obzirom da si dobila nagradu o kojoj smo takođe govorili u našoj emisiji. Pa mislim da je red da sada malo na tebe, da se ti malo prošetaš po svetu i da doneseš neki interesantan prilog, a jedino što ovom priliku mogu da obećam da vidim da eto uradim to praćenje našeg voća od Beograda do recimo Moskve ili Sankt Petersburga, vidjet ćemo. Odlično, bit će sigurno jako interesantnih priloga i u 2012. godini i opet nekih novih zemalja da naši poljoprivrednici mogu da vide kako to rade i kako žive ljudi tamo negde daleko. Hvala, Gorane, puno. Hvala i tebi. Evo da iskoristim priliku da svim našim gledocima, odnosno poljoprivrednicima, poželim srećnu i uspešnu 2012. godinu. Želim vam pre svega da budete zdravi, a sve ostalo što vam nedostaje da kupite. Situacija u Srbiji nije uopšte ohrabrujuća što se tiče zapošljavanja. Međutim, plodno zemljište daje idealne uslove za razvoj poljoprivrede. To je uočio bivši bankar koji je nakon gašenja domaće banke u kojoj je radio preko dve decenije gubitak posla premostio baveći se voćarstvom.
Adine, sela Ritopek, Grocka i Vinča koje se ogledaju u Dunavu oduvek su bili odlično podneblje za razvoj voćarstva. Meštani ovih sela kažu da mikroklimatski uslovi koji ovde vladaju su zapravo identični klimatskim uslovima koji su prisutni u sunčanoj Kaliforniji. Nažalost, Kalifornija ima mnogo više sunčanih dana i mnogo veće temperature tokom cele godine, ali malo drugačiji uslovi koji vladaju u ovom podneblju ne smetaju voćarima da proizvedu jako lepo i ukusno voće, koje mahom odlazi u Rusiju. Vi imate jednu zanimljivu priču, a to je da ste radili u jednoj banci dugi niz godina, onda ostali bez posla i rešili da krenete u voćarstvo. Pa kako je to iz vaše perspektive izgleda danas baviti se voćarstvom? Pa da vam kažem, to je moja bila jedina solucija. I dok sam radio, do pre 12 godina, ja sam se bavio već voćarstvom i aktivno radio, sve maltene kao i danas. I posle gubitka posla, to je bila jedina solucija i nastavio sam da se bavim tim. S tim što sam se bavio uglavnom samo sa kajsijom i sa trešnjom, jer mi je to bilo onako najrentabilnije i najlakše da dok sam radio u firmi, banci. Da, u banci. Tako da sam s tim i nastavio i zadovoljan sam uglavnom, zato što ima otprilike najmanje posla. A ipak se zaradi neki dinar. Rekli ste da imate trešnju i kajsiju. Da. Na kojoj površini? Ja imam površinu otprilike 2,5 hektara. 2 hektara i 70 ari, to su nešto mladog zasada, nešto je već skoro 2 hektara u rodu. Dakle, ovde se ne spominje desetine hektara pod voćem, već nepuna 3 hektara koji su u punom rodu. A o dobiti, što je cilj svakoga ko se ozbiljno bavi ovim poslom, govori činjenica da je gubitak posla zamenjen proizvodnjom voća koje se obavlja, podlačimo na relativno maloj površini. Rada ima, mislim, ali čini mi se da ipak najmanje rada ima, baš što se tiče trešnje i kajsije, da sve ostalo iziskuje veći rad. Kakvi su bili prinosi ove sezone? Bilo je suše, a to je vama u principu išlo na ruku. Bila je suša, rod je bio dobar, zato što upravo tako što nije došlo do pucanja trešnje. Trešnja je bila jako kvalitetna, lepo se prodala. Prinosi su bili kod mene konkretno baš dobri. Dobri su bili. Uspeli ste sve da prodate? Uspeli smo sve i nikad manje nije propalo. I sada kada posmatramo iz ove perspektive, dakle, kao što rekao smo, radili ste u banci, sada više ne, sada se bavite zapravo profesionalno voćarstvom. Šta je bolje, banka ili voćarstvo? Pa da vam kažem malo, nedostaje mi malo i taj posao u banci, ali ipak sam srećan da mogu da imam ovo i da mogu ovim da se bavim i eto, insistiram na kraju. I nastavljate i dalje i to će biti, to je, ovo je zapravo vaš poziv sad. Upravo sad je to jedini i pravi poziv i ostaće verovatno do kraja. Ovakva priča možda će inspirisati one koji imaju neku površinu zemlje, koji su ostali bez posla ili koji bi želeli da utroše višak vremena, a imaju i gde. Možda je voćarstvo pravi izbor. Kada pomislimo na modernu poljoprivredu, ono što nam prvo pada na pamet jeste organska proizvodnja. Naučnici, ali i proizvođači u Srbiji negde u tome vide budućnost srpske poljoprivrede. An intact nature is the base for human living. Netaknuta priroda je osnova za ljudski život, ali kako je možemo iskoristiti na održiv način, a da zarađujemo za život? Odgovor je organska proizvodnja. My name is Porik Fahi and I'm growing organic vegetables since 2001. Moje ime je Boris Fah. Ja uzgajam organsko povrće od 2001. Mi smo našu farmu preorijentisali te 2001. Na organski uzgoj gajimo do 30 vrsta povrća. Duboko sam posvećen očuvanju prirode i pošto sam upoznao Unu, to interesovanje je postalo još izraženije. Tako da sam pronašao sredinu između moje brige za okolinu i zemljoradnje i počeo da se bavim organskom proizvodnjom. Organic farming was what came out the other end. Someone recommended that I eat. Neko mi je preporučio organski uzgajano povrće i počela sam da ih kupujem u marketima koji prodaju samo organsku hranu. Tamo sam upoznala divne ljude koji imaju farme i uz njih sam odlučila da želim da studiram poljoprivredu. Farming.
Počevši sa jednim hektarom zemlje, Fahijevi su polako razvijali zemlju poslednjih godina. Sada imaju 14 hektara pod organskom proizvodnjom. Njihovi proizvodi se prodaju u prodavnicama na njihovoj farmi, dolaze i do supermarketa, ali oni takođe imaju i isporuke na kućnu adresu, najvernijim mušterijama. Each week we pack and harvest vegetables every on a Tuesday morning. Svake nedelje mi pakujemo povrće. Imamo dva kombija i odvozimo klijentima na kućnu adresu svakog utorka pre podne. Lični kontakt je jako važan za naš uspeh. Personal contact is very important for the success of the box game. Dobro jutro, kako ste? Hello, Warwick, how are you? Good to see you. Those look great. Thanks very much indeed. Fresh from the garden. Bye now. Take care. Da bi se umanjio ljudski uticaj na životnu okolinu, farmeri koji se bave organskom proizvodnjom poštuju određene principe. Naprimjer, imaju striktno ograničenje za upotrebu hemijskih pesticida. Alternativne rešenja koja su razvijena su efikasna, kako iz ekoloških, tako i iz ekonomskih razloga. Kao ova mreža koja štiti šargarepu od napada štetočina. Ovaj način uzgoja takođe isključuje veštačka đubriva, ne bi li se održala i povećala aktivnost faune zemljišta. Produkcija organske hrane stvorila je određen nivo profesionalizma. U Irskoj imamo udruženje farmera koji se bave organskom proizvodnjom i srećemo se tokom letnjih meseci da bi obišli i posetili naše farme, kao i da bi učili jedni od drugih. Međutim, mnogi farmeri koji se bave konvencionalnom proizvodnjom skeptični su u pogledu prelaska na organski način uzgoja, iako je porast cena organske uzgajane hrane kontinuiran. Od 2000. godine u Evropi cene ove hrane beleže dvocifreni porast. Primetit ćete da su mnogi ljudi koji su prešli na organsku proizvodnju skeptični, ali posle 2-3 godine vidi se poboljšanje u strukturi zemljišta i srećni su zbog odluke koju su doneli. Organski uzgoj je prava odluka za moju suprugu i mene. Oboje smo veoma srećni ovim životnim stilom i našim poslom, a i zato što naša porodica može da radi i živi u istom okruženju. Organska proizvodnja je definitivno budućnost poljoprivrede. Neće biti izbor svih farmera, ali će za mnoge biti izvor prihoda u budućnosti. Da li treba slediti ovakve i slične primere? U sledećim emisijama pokušat ćemo da saznamo kroz razgovor sa stručnjacima, državnim organima, ali i samim poljoprivrednicima. Evo danas smo ponovo došli u goste kod naše poznate domaćice Stanike, žene sa lepim imenom. Hvala. Šta nam danas pripremate? Pa danas je na redu da skuvam džem od bundeve. Otkud ideja baš da spremate džem od bundeve? To retko ko sprema. Pa retko ko, ali s obzirom koliko je bundeva zdrava, eto ja sam odlučila da napravim džema i od nje. Mislim da je dobar, treba ga probati. Ja sam malo pre mirisao, on jako lepo miriše, ali nema još uvijek šećera, to na kraju stavlja. Na kraju se sve, na kraju kuvanja ću dodati malo šećera, ne treba mnogo pošto je bundeva samo po sebi dosta slatka. Kako izgleda uopšte priprema džema? Skuva se, ispasira se i dokuva se sa šećerom i to je to. Ona se jako teško seče, ona je tvrda zapravo. Jest, jest. To je zapravo i najteži deo. Ali to je zadužen za to moj muž. Da, vi imate ovde i pomoć. Naravno, cele porodice. Mi smo veliki, ali smo vredni. U novije vreme većina proizvoda se može kupiti u prodavnicama, ali oni koji se odluče da recimo kuvaju džem kod kuće, složit će se u jednom, a to je da postoji gotovo magijsko-ritualni način kuvanja na šporetu na drva. Pa u čemu je onda tajna, pitali smo. Na šporetima ide kraće, manja količina se kuva i kraće je kuvanje, ne dođe do promjene boje, što je izuzetno važno za kad se pakuje u tegle, a dok u loncu od 100 kg duži proces kuvanja i boja, gubi se boja i miris, miris i ukus. Jesu one, kako rekao, se melju prethodno? Ne, pasiraju. Mora da se malo obare, zato što su mnogo tvrde.
A nisam morala ni da ih varim, mogla sam odmah početi da kuvam, ali to je neki moj proces koji ja tako radim. I kad se ovo skuva, šta je sljedeće na redu? Sipanje u tegle koje su pasterizovane opet na moj način u rerni, što mislim da nije loše. Vrelo u vrele tegle, prevrnem teglu, vratim je i uvijem u dobro stavi ćevence. I to stoji preko noći? 24 sata. Svaka domaćica ima tajnu koju ne želi svakome da oda. Međutim, naša je Rado ispričala kako se priprema džem od bundeve. Probajte i vi, a mi smo sigurni da će vam se dopasti. Zima nije baš odličan moment da se obavlja kalemljenje, ali mi nismo prosto mogli da odolimo i prikažemo vam samo neke načine kalemljenja voća, koje je posebno za vas pokazao deda Steva, iskusni i uspešni kalemar. Kalemljenje u velikoj meri doprinosi stvaranju kvalitetnih sadnica, a kalemari su od uvek bili na ceni. Evo zbog toga jedne kratke priče o tajnama kalemarenja. Vi ćete nam sada ukratko pokazati, odnosno demonstrirati, tri načina kalemljenja voća. Da. Prvi način koji vi radite, odnosno koji ćete prikazati je... To je proleći na spajanje. Na spajanje. I kozije i papke. Kako to izgleda? Evo sad ću vam pokažem. Ovo je dole podloga. I sad sjećemo pelcere za spajanje. Urađeno. Naravno, izvadi se kalemar, imate dobar posao i evo ga. To je za spajanje. Zaseče se ukoso? Da, bome. Dajte meni nož. Sad se stavi pelcar na podlogu i vezuje se. To se ostavi da se primi, ništa više. Poslije kad se to bude primilo velike, budu pelcari, zađete sa žiletom ili britvom, kalemarom, samo zasečete gumicu da ne uraste unutra, jer kao uraste, ona zaseče i pukne, nema ništa, to je to. Ima nekoliko načina kalemljenja, koji kalemari različito nazivaju. Zbog toga, evo još jedno prikaza takozvano kalemljenja na kozji papak i kalemljenje na spavaće oko. Ima nož pecan za kozji papak, sječe se, samo da sječem granu ovde, to se sječe debelo i evo ga. Isto se vezuje kao i ono, evo ga, isto, to je to. Isto ide gumica? Isto ide gumica, mete se po tri pelcara, četiri, to se vežu, dozvoli se mete smola ili vosak i to je to završeno. Tu nema šta. I koji je treći način? I treći je način za spavaće oko, sjese. Izvadimo pelcar. Pelcer je zapravo taj pupoljak. Pupoljak, da, bome. I sečemo pelcer, podlogu dole, otvorimo je. Pošto sad ne da se odvaje tako, to je, evo ga. Isto, to je to. I se tu vezuje isto? Vezuje, isto gumica. Isto guma se vezuje, kao i ovo, sve, kao i ostalo, sve ovo, evo ga. Ovde se veže, spoje se ovde i evo ga. Ima proleće ono, kad se kalemi iz ruke, to se sedi u sobu, piješ kaficu i kalemiš. Ko želi, neka proba da kalemi, a ako se odlučite, poslušajte još jedan savjet. Kada je najbolje da se vrši kalemljenje? Vi ste rekli da se kalemljenje vrši iz proleća, ali ovo zimsko. Iz proleća se kalemi, ovo negde u martu, aprilu, početkom aprila na spajanje. A kalemi se u avgustu, kraja avgusta, negde oko, između Gospodine velike i male, to se kalemi na spavaće oko. A ovo sada, pošto je zima, ovo smo samo pokazivali? Samo sam pokazio, to sad nema nikakav efekt, uopšte smo pokazali. Samo što je veoma važno da napomenemo da se tokom zimskih mjeseci kalemljenje ne vrši. Ne važi, samo su u avgustu i kraja marta, početkom aprila.
Koliki je agrarni budžet za narednu 2012. godinu? U neku ruku moglo bi da se kaže da je to još uvek otvoreno pitanje, jer iako je vlada usvojila predlog budžeta, na Skupštini je da ga sada izglasa. Međutim, ako znamo da postoji većina u Skupštini koja podržava vladu i na osnovu prethodnih iskustava, malo je verovatno da će osim malo rasprave i paradiranja doći do bilo kakvih problema. Odnosno, manje više, izvesno je da će budžet biti usvojen. Ono što je dobro je što će, kako je najavljeno iz ministarstva, taj budžet biti za 50% veći od onog prethodnog. Međutim, i dalje neće dostići skoro 40 milijardi, koliko je bilo pre nekoliko godina. Ako imamo u vidu da je ovogodišnji bio 22 milijarde ili 2,4% od ukupne sume novca, znači da možemo da očekujemo budžet od preko 31 milijarde dinara. S druge strane, pak moramo da imamo u vidu da država veći deo subvencija koje su dogovorene posle protesta nije isplatila. Plaćeno je najvećim broju poljoprivrednika do 30 hektara, mada i tu deo, pogotovo iz centralne Srbije, sudeći po ljudima koji nam se javljaju, nije dobio novac. Svejedno, kada se isplati dug koji je zvanično zaostao od prošle godine, realno budžet je povećan za nekoliko milijardi dinara. Što opet nije loše, u svakom slučaju svako povećanje je dobro. Važnije pitanje od toga koliki je budžet i na koji način će se trošiti. Neke blede naznake već imamo. Ministarstvo je najavilo da će ulagati u navodnjavanje, već je uložilo novac u projekte sa agronomima. Ono što ipak još uvek ne znamo, a sve to najviše interesuje, je vrednost subvencija koje će biti isplaćene. Da li će država zadržati 14.000 po hektaru za do 100 hektara? Da li će ostati ista premija za mleko ili priplodna grla? Za sada možemo samo da se nadamo da ćemo te informacije znati makar u januaru ili martu. Ako je neko voće izazvalo veliku pažnju prošle godine, onda su to ove male crne bobice aronije. Aronije ili sibirska borovnica je voće poreklom iz Amerike, što se i ne bi reklo po nazivu, a u sokovima se sve do pre par godina koristilo uglavnom kao manje vredan bojadiser zbog neverovatno crno-crvene boje. Međutim, u fokus pažnje prvo na zapad, a zatim i kod nas je došla onda kada je otkriveno da ta izrazita crna boja potiče od fenolnih jedinjenja, antioksidana sa kojim je ova voćna vrsta najbogatija na svetu. Dejan Bogićević iz Beograda je naš prvi odgajivač aronije, koji se upustio u pionirski poduhvat prerade. Za sada proizvodnja je skromna, nekoliko hiljada litera godišnje. Prvo je krenula ideja da zasadimo na nekih 3 hektara aronije i onda smo hteli da dođemo i do finalnog proizvoda, da zatvorimo ceo krug proizvodnje. Znači, pored uživanja uzgoja aronije, još više uživamo u samoj proizvodnji i dobrobitu koju ona donosi našim konzumentima. Onda smo krenuli, ovo već druga sezona, sa proizvodnjom sopstvenih mašina koje su potrebne za obradu aronije, jer jednostavno ništa nismo mogli da nađemo na tržištu što bi se uhvatilo u koštac sa aronijom, koja ima dosta celuloze i poprilično nestišljiva u procesu ceđenja, presovanja. Kod aronije je najveći problem što je sok veoma dobro vezan u bobici i zato je neverovatno težak za ceđenje. Dejan je sam konstruisao mašine koje nismo mogli da snimamo jer još uvek nisu patentirane, koje cede bobicu efikasnije nego što je to do sada bilo uobičajeno. Pored toga da je jako bitno da se sačuva što više lekovitog dejstva u njoj, sve mašine moraju naravno biti od prohroma i biti sposobne da iscede što više soka iz aronije koja, kažem, nije jednostavna za ceđenje i sam proces pasterizacije mora biti izuzetno kvalitetno urađen. Koristili smo se iskustvima koje smo videli u Italiji i odlučili smo da to budu izuzetno niske temperature pasterizacije, takozvane mlečne pasterizacije. Ono što je za biološku vrednost aronije važno je da li se sok proizvodi od koncentrata ili od sveže bobice. U Krnješecima se koristi isključivo ceđenje sveže bobice. Pravljenje soka od koncentrata podrazumeva da je aronija prošla kroz uparavanje, pri kojem su visoke temperature uništile biološku vrednost ploda. Matični sok aronije koji se proizvodi hladnim ceđenjem ne može da se poredi sa tako dobijenim proizvodima. Vrlo jednostavno ljudi osete tu snagu koju aronija ima i koja daje kada se konzumira. Znači, već posle drugog, trećeg jutra prilikom konzumiranja aronije čovek oseti potrebu da je pije, oseti tu snagu. Ta snaga ne može se reći da ostaje kod industrije
vinskih sokova, pogotovo kod nekod onih gde čitamo sadržaj aronije u promilima. Aronija mora da bude za sebe sama, samo tako daje maksimalno sebe i prenosi taj benefit na ljudsko zdravlje. Ono što je zanimljivo je da je od ove godine Aronija Vita, nevelika firma koju je osnovao Dejan Bugićević, osim soka od ove godine počela da se bavi proizvodnjom čaja. Čaj se dobija od osušenih i grubo samlavenih plodova. Pri pripremi potrebno je da malo duže, oko 20 minuta, ostane potopljen u vreloj vodi. Koliko ima korenih pigmenata u Aroniji vidite i po tome što voda momentalno u kontaktu sa plodovima poprimi crvenkastu boju. Naravno, tu dolazimo do najvažnijih pitanja. Kakav efekat na ljudsko zdravlje ima Aronija? Do čega se najbrže stigne jeste poboljšanje krvne slike. Zatim, generalno podizanje imunosistema, znači ljudi jednostavno lakše izlaze na kraj sa prehladama, raznim virusima, infekcijama. Deci jako pomažu da prođu kroz neki period kada su podložna raznim bolestima, virusima, prehladama. Jako je dobra za sportiste. Vrhunski sportisti piju naše sokove i zaista kažu da jednostavno više i ne mogu bez Aronije. Mnogo bolje rezultate postižu u tom sportskom svetu. A javljaju se ljudi da mi jako bolja koncentracija, da se energetski lepše osjećaju, pogotovo u vremenu posta, kada zbog posta ljudi imaju manjka možda energije i onda to kroz neke biljne preparate, kao što je definitivno sok ili čaj od aronije, osjećaju se jače, izdržljivije. Zatim, ljudi koji idu na hemoterapiju, aronija pomaže da izdrže terapiju koja je pred njima. Znači, kažem, nikako da zameni, već da pomogne ljudima da izdrže te teške terapije, da li u pitanju hemoterapija ili zračenje. O uzgoju aronije kao voćne vrste i njenoj perspektivi gajanja u Srbiji tek ćemo govoriti. Topla zima je pružila šansu voćarima da duže nego što su očekivali mogu da se upuste u sadnju voća. U rasadniku Omega kod Obrenovca, gde dve generacije poljoprivrednih inženjera porodice Tomić rade zajedno, ostao je još mali broj sadnica. Svejedno, ukoliko želite da podignete novi zasad bilo koje voćne vrste, informacija o tome kad i kako saditi je uvek dobrodošla. Pa voće možemo saditi i do početka naredne vegetacije, ali najbolje je saditi u toku perioda zimskog mirovanja, znači bolje danas nego sutra, što znači da voće možemo saditi sve dok su povoljni vremenski uslovi za to. Možemo saditi i u toku decembra i u toku januara, naravno ako nije veliki minus. Važno pitanje svih voćara je da li se način sadnje menja u zavisnosti od toga kada sadimo. Znači, sadnje se ne menja mnogo jer poenta zalivanja pri sadnji je da se vazduh isti iz zone korenovog sistema. Znači, kada sadimo sadnicu, potrebno je iskopati rupu dovoljno da stane korenov sistem, što je otprilike neki 40 puta 40. Onda, znači, stavimo sitne zemlje u zoni korenovog sistema, dobro nagazimo i zalijemo samo iz razloga da bi se istisnuo koren iz zone korenovog sistema. Prilikom sadnje bi trebalo da osvežimo presek korena. Dobra sadnica, znači, mora imati na preseku, mora biti bela. Kada sadimo sadnicu, znači stavimo sitne zemlje u visini korenovog sistema. U zoni korenovog sistema stavimo sitnu zemlju, dobro nagazimo, dobro zalijemo. Preko možemo staviti jedna vila zgorelog stajanjaka i preko malo sitne zemlje. Bitno je da spojno mesto mora biti van zemlje. Sadnicu, znači posle toga možemo prekratiti na visinu od 80 cm do metar. Sad ćemo prekratiti malo više. Na prvoj ćemo prekratiti malo niže i, znači šta je bitno, da grančice do 40 cm visine od zemlje možemo skinuti do kraja, a grančice preko 40 cm, znači skidamo na od 2 do 3 pupoljka. Još jedno važno pitanje je kako odabrati dobru sadnicu. Kada kupujete sadnicu, u osnovi morate da gledate nekoliko stvari, a to je razvijenost korenovog sistema, spojeno mesto između kalem grančice i podloge ili između posrednika, a zatim isto tako važno, broj prevremenih grančica. Pri tome, imajte u vidu da neke voćne vrste bolje od drugih formiraju prevremene grančice. Dakle, velika je greška da kupujete sadnice bez prevremenih grana, kod onih voćnih vrsta koje ih inače formiraju. Ovo je sadnica šljive čačanske rodne. Normalna sadnica, znači treba da je normalno sazrela, sadnica ne treba bude prevelika, normalna sadnica je prilike veličine do 2-2,5 metra. Svaka sadnica bi trebala da sadrži prevremene grančice, jer upravo iz prevremenih grančica, znači dobit ćemo grane i preće sadnica kasnije ući u rod. Također, znači treba da ima dobro razmjena od korenovog sistem. Tu imamo, znači kod šljiva imamo dve vrste sadnica, jedna su, znači sa
koronom koji je pikiran, da je žajanka pikirana i da je proizvodnja traje jednu godinu više, znači onda dobijemo bolji koronom sistem i imamo jednu sadnicu koja je sejana direktno iz semena. Kada je žajanka sejana direktno iz semena, ono se obično razlika u tome što ima samo dve do tri sržne žile i onda koren izgleda malo siromašniji. U suštini jedna i druga su dobre, samo što je sadnica koja je pikirana ima mnogo bolji koronom sistem i kasnije mnogo bolji prijem. 2012. godina koja je pred nama je prestupna. Iz nekog razloga u narodu postoji verovanje da prestupnih godina ne treba saditi voće. Naravno, radi se o potpunom praznoverju. Uostalom, prestupna godina je stvar kalendara, odnosno dogovora među astronomima, a ne bilo kakvog realnog događaja. Prestupna godina je opravdanje za neki nerad koji postoji kod nekih ljudi i onda je, znači, u slučaju alternativne rodnosti, oni nađu izgovor da su sadili u prestupnoj godini, a alternativna rodnost na to znači da voćka rađa svake druge godine, a to je znači samo uslov, uzrok alternativne rodnosti, znači nalazi se u tome u lošoj agrotehnici, lošom obrađivanju, prskanju, rezanju itd. Pa dakle, čuli ste, sadite bilo kada, a najbolje je što pre. Tokom praznika dosta ljudi putuje ili jednostavno spava malo duže ujutru. Ako ste među njima, ne zaboravite da i dalje imate načina da pogledate vašu omiljenu poljoprivrednu emisiju. Možete i da budete u toku, da znate šta se dešava u svetu poljoprivrede, ali i da vidite nove, zanimljive reportaže. Dovoljno je da odete na sajt www.domaćin.rs. Na sajtu vas u okviru sekcije emisija čeka kompletan pregled emisija emitovanih poslednjih meseci i naravno poslednje. Ali kada ste već tu, osim reprize poslednje emisije, možete da pogledate i zanimljive tekstove o svim aspektima bavljenja poljoprivredom, od mehanizacije, voćarstva, ratarstva, pčelarstva, pa i do zanimljivih tekstova za ljude koji samo brinu o tome kako im izgleda dvorište. Ako već niste, preko sajta možete da se učlanite i u našu internet grupu na Facebooku. Ova grupa je već okupila aktivne poljoprivrednike, agronome, studente agronomije, koji su u stanju da daju odgovor na svako postavljeno pitanje. Zajedno smo jači. Dakle, vidimo se na www.domaćin.rs. Hibridi koji su postigli visoke prinose i u najvećoj suši. Otporni i prilagodljivi, zaštićeni Syngentinom tehnologijom. Kukuruz sa kojim nema promašaja. Syngenta. Da bi se postigli visoki prinosi suncokreta, Paori iz Banata opredelili su se za Syngentu, koja se godinama unazad pokazala kao pouzdan partner. Poučeni iskustvom, svake godine oni povećavaju površine na kojima seju Syngentine hibride. Od 150 hektara sigurno smo posejali 120-130 hektara Syngentine hibride. Dolby, Kondi, Neoma i Adagio. Zašto ste se opredelili za to da preovladaju Syngentine selekcije? Pa zato što imaju jako veliki prinos i otporne su ni na ove suše. I mnogo smo zadovoljni s njim, već godinama radimo sa Syngentinom. Iako je ove sezone bilo puno teškoća, Syngentini hibridi pokazali su se kao vredni poverenja. Malo smo kasnije posejali suncokret, ali je jako dobar prinos. Oko 2 tone se kreće po lancu. Kosili smo Neomu i Dolby. Na nekim parcelama Dolby je malo bio bolji, preko 2 tone, a Neoma je bila tu do 2 tone po lancu. Jako dobro, jako smo zadovoljni s njim. Poslednjih godina ovi hibridi preuzimaju učešće u setvama. Dosta sejemo Neome, jer imamo te ritine dole zbog imi hibrida se prska pulsarom i onda ne razmišljamo za širokolisne korove. I ove godine smo ubacili Adagio, imamo jedno 20 hektara Adagio. Prskamo ga pulsarom i onda ne razmišljamo o širokoj travi, jer u ritu ima jako puno širokolisnog. Syngentini hibridi stekli su ogromno poverenje kod ratara. Kad cena je niska, mi nadoknađujemo sa prinosom, da smo sejali bilo šta drugo, ne bi sigurno dostigli taj prinos što daje Syngenta i sigurnost. Mislim, sa prinosom smo da zadovoljni, a sa cenom svakako nismo nikad mi zadovoljni. Odlični od setve do žetve. Vrhunski hibridi i najsavremenija tehnologija zaštite. Syngenta, ime za ozbiljnu i kompletnu priču o suncokretu.
Šećerna repa se kao kultura za sadnju razlikuje od drugih žitarica, jer oni koji je sade, osim količine prinosa, moraju da brinu i o procentu šećera u korenu. Zbog ovih izazova mnogi se oslanjaju upravo na udruženu Syngentinu tehnologiju. Imali smo dobro nicanje i dobar sklop, zahvaljujući insekticidu koje seme sadrži u sebi, Force Magna, koji repu štiti od repine pipe i napada žičara, što je najbitnije da imamo dobar sklop. Zbog duge suše, mnogi farmeri su se uplašili za svoje prinose šećerne repe. Ipak, mnogi zemljoradnici su zadovoljno pratili vađenje slatkog korena. S obzirom na uslove koje su bili u ovoj godini, prinos od 6,5 vagona i 17% digestije je sasvim zadovoljavajući, čak i iznad naših očekivanja. Imamo sklop preko 100.000 biljaka po hektaru. Očekujemo prinos preko 70 tona po hektaru. Ima malu lisnu masu i zato podnosi dobru gustinu i daje dobar prinos. Syngentine sorte sejemo već unazad jedno 5-6 godina, iz godine u godinu se ostvaruju dobri rezultati. Prošle godine smo ostvarili prinos sa gazetom od 9,5 vagona čiste repe, odnosno oko 9 vagona plative repe, bilo po hektar. Zadovoljni smo otpornošću na bolesti, na sušu, što se može videti iz ove godine. Genetika koja daje izbor, visok prinos šećera, Horta Lipta, otpornost na bolesti, Gazeta Asketa Protecta, tolerantnost na nematode, Robustus, zaštićeno pouzdanom tehnologijom, Syngenta. Da bi poljoprivredni proizvođač započeo organsku proizvodnju, treba da podnese prijavu za uključivanje u istu koja sadrži ime, naziv i adresu proizvođača, lokaciju proizvodnje, odnosno sakupljanja organskih proizvoda, lokaciju prerade proizvoda organske poljoprivrede, mesto čuvanja organskih proizvoda, prednosti i specifičnosti proizvoda značajne za izdavanje sertifikata, informaciju da li su proizvodi iz organske poljoprivrede ranije dobili sertifikat i od koje institucije. Utvrđivanje da je proizvod dobijen metodom organske poljoprivredne proizvodnje vrši ovlašćena sertifikaciona kuća. Na osnovu prijeve kontrolor za organsku poljoprivredu izlazi na teren, proverava podatke iz prijeve i utvrđuje ispunjenost uslova za organsku poljoprivredu. Prilikom inspekcije kontrolor određuje koje su proizvodne jedinice prihvatljive za organsku proizvodnju, a koje moraju da prođu period konverzije. Za parcele koje su u konverziji, proizvođač je dužan da vodi evidenciju o načinu korišćenja sa podacima i redosledu primenjenih operacija, đubrenju, obradi, zaštiti, navodnjavanju i drugo. Na osnovu izveštaja kontrolora, nadležno sertifikaciono telo izdaje sertifikat za organski proizveden proizvod. Radi kontrole održavanja nivoa kvaliteta nakon izdavanja sertifikata i u periodu konverzije, kontrolor vrši najavljene i nenajavljene inspekcije. A više o tome kako do sertifikata pročitajte u najnovijem broju časopisa Domaćin. Najnoviji broj časopisa Domaćin donosi: makaze određuju rod, plastenik u kući, kako smanjiti potrošnju goriva, hodanje povećava plodnost, perje za Japance. Pretplatite se na časopis Domaćin. Evo priloga o tradicionalnom svinjokolju. Ovoga puta biće reči o svinji mangulici i tome kakve se sve đakonije mogu pripremati od njenog mesa. Naši reporteri su se lepo zabavili na ovom događaju, pa vam prenosimo deo atmosfere. E,
Evo nas u selu Konatice gde prisustvujemo tradicionalnom svinjokolju koji se obično i odvija u Srbiji u mesecu decembru. Kako su nam rekli, ovde se isključivo sluša ćirilica, što možete i da čujete u pozadini. A slobodni smo da kažemo da onaj ko prisustvuje jednom ovakvom događaju, ko je vegetarijanac, to prestaje da bude. Koja je ovo svinja po redu koju šurite danas? Ovo je četvrta svinja. Četvrta čak? Od jutros. Ovde visi ove uređene, ovo ćemo sad da vidimo za šta ćemo, za sušenje, za meso i tako. Recite mi, ima li neka specijalna tehnika kada su mangulice u pitanju? Pa nema mnogo specijalna, najteže šuriti. Zbog specifične dlake, masna dlaka, gusto, podkrzno, vrlo je teško šuriti. Zašto se sve odvaja meso ovde? Uglavnom se odvaja za kobasicu, nešto vrlo malo za zamrzivač i pršut. Vrlo malo se odvaja za sušenje slanine, jer više se mast traži nego slanine od mangulice. Potražnja je velika. Zašto baš mast od mangulice? Zato što svi tvrde i garantuju, čak i doktori, da je posebno zdrava, jer jedina koja nema genetski modifikovan holesterol. Nema ništa bez čvaraka. Dobar dan, majstore, kako ide taj posao? Ide dobro. Mora da se meša ovako dobro, dobra vatra, i kad bude gotovo, onda se topi i tako. I kako ide, koja je ovo tura već po redu? Ovo je treća tura. Koliko masti izađe iz jedne ture? To, izađe jedno 25. Šta radite vi tu? Beremo creva za kobasicu. Koliko kobasica izađe od ovog svinjokolja? Dosta svinja, dosta mesa, verovatno će puno izaći. Prodajete kobasice? Pa ne znam, stvarno. Većinom ostavljaju za sebe, za potrošnju, pošto ima malo veća ova familija. Dok svi ima pomalo... Za prijatelje, drugare, tako. Koliko svinja ove godine koljete? Pa ove godine smo zaklali 6 komada, najteža nam je bila 202 kg, pa spuštamo ove manje za pršutu što idu, one su do 100 kg. Znači, što veća svinja, ona je starija i ona mora da bude meso zrelije za preradu. To je znači za kobasicu i kulene ide starija svinja, da meso bude zrelije, da nema vode. A mlađe svinje koljemo za pršute, za roštilj, za brzu upotrebu, znači za meso, za svakodnevni. Meso je izuzetno kvaliteta, prvo zato što je softanije, jer ima procenat masti u sebi više nego ove svinje koje jedu koncentrate i to. Drugo, mnogo je slađe po ukusu, zato što se kreće svinje u prirodi. Može da uzme, znači, u prirodi i žir i sve što nađe od ovih korenja, tako da je meso puno masnije i puno softanije. Zato smo, mušterije su prezadovoljne i toliko imamo navalu da mi sa 3 farme ne možemo da postignemo šta možemo da prodamo. Na kraju možemo samo da se zahvalimo Dragiši što nas je pozvao. Da je meso ukusno, morate nam verovati na reč, a da je zabava dobra, vidite i sami. Većinu amatera poljoprivrednika čine penzioneri, koji su odlučili da prekrate slobodno vreme, pa su na svojim placevima i baštama započeli mini proizvodnju, od koje su u značajnoj meri uspeli da zarade i dopune penzije, koje su i onako nedovoljne za podmirenje svih onih potreba koje čovek ima. Naši penzioneri se uglavnom žale na penzije koje su po njima često nedovoljne za podmirenje i najosnovnijih potreba. Svetomir je nakon penzionisanja dobio previše slobodnog vremena, koje nije hteo da troši na igranje šaha, šetnje parkom i sedenje. Okrenuo se svom placu, bašti i poljoprivredi. Ovo mu je pomoglo ne samo da zaradi koji dinar pride, već i da u značajnoj meri poboljša svoje zdravstveno stanje. Sveto, vi ste čovek penzioner, koliko dugo ste u penziji? 11 godina. I nakon penzionisanja, budući da vam je penzija mala, vi ste vaših 30 ari iskoristili na veoma jedan pametan način. Da, pa zasadio sam nešto trešanja, kajsija, a ostalo koristim malo povrća za svoju potrebu i sadnju cveća. I to sve prodajete kasnije na pijaci? Da, prodajemo kasnije na pijaci, da. I fino se zaradi? Pa,
dodatno uz penziju dosta. Kako ste ušte došli na ideju da evo, ovo zemljište koje imate pametno iskoristite? Znate šta, posmatruo sam kako ostali ljudi ovde u selu koriste sade voće i imaju prihod od tog voća i to mi je najlakše i najmanje ulažem snage, truda u to. Mada je to skoro tek zasađeno, tek za tri godine kako je zasađeno, možda za 3-4 godine da poče to da rađa. Pa će onda biti još bolje. Biće još bolje. Inače, mi smo zapravo sada vama zgazili ovde u baštu, vi ste ovde lepo pripremili zemljište, šta ćete tu sejati? Ovde su sada i rotkvice. Je li to sada prvi put krećete u tu proizvodnju? Ne, to već godinama. Posadim rotkvice, pa njih kad počupam na to mesto sadim ceće. Koliko tu vama pre svega pomaže da se vi ovako osjećate fit? A pomaže mi dosta, jer ja nemam živaca da sedim. Non stop nešto radim, kreći. Ako nemam šta da radim kod kuće, ja onda idem šetam. Smo imali da pitamo kako je vaše zdravlje, je li dobro? Za sada je dobro, za kasnije vidjet ćemo kako će biti. Ali za sada, budući da imate evo ovde neku fizičku aktivnost, bez šale, da, to mi dosta koristi, dosta mi koristi to. Ovaj prilog smo snimali tokom jeseni, kada u bašti na drveću nema ničega, ali možete samo da pretpostavite kako je ovde u proleći i tokom leta, kada je sve u punom cvatu i punom rodu. Šta bi vi poručili svima, budući da se evo amaterski bavite poljoprivredom i kao što rekoste, dosta dobro popunjavate vaš kućni budžet? Pa ja bih preporučio svakom ko ima koliko toliko zemlje da nešto, bar za sad i da to ne stoji parlog, da ne stoji korov i to, neka koliko toliko ima će koristi. A ujedno ćemo koristiti i zdravlju da se relaksira uz to, da mu bude lakše, da sačuva svoje zdravlje do neka. Dakle, ukoliko imate neko parče zemlje pored kuće, posadite neko voće, cveće ili šta vam je po volji, zbog zdravlja ili finansijske dobiti, odlučite sami. Šta nam donosi 2012. godina, kada je agrarna politika u pitanju? Pričamo sa današnjim gostom, ministrom poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede, gospodinom Dušanom Petrovićem. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Domaći. Dobar dan. Agrarni budžet za 2012. godinu je povećan. Kako će biti politika u 2012. godini? U brojevima to izgleda dosta različito u odnosu na ovu 2011. godinu. Budžet celog ministarstva poljoprivrede je gotovo 50% veći. On je ove godine bi trebalo da bude 49,5 milijardi. Po rebalansu je nešto više od 33 milijarde, ali to dakle nije samo agrarni budžet, već i vodoprivreda i šumarstvo i sve ono što je u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede i trgovine, naravno. Sam agrarni budžet bi trebalo da bude nešto preko 30 milijardi u 2012. godini i to je takođe povećanje koje je gotovo 50%. Ruku na srce, mi moramo naravno da izmirimo sve obaveze koje prema poljoprivrednicima imamo iz 2011. godine, te obaveze su velike. Ja ću podsjetiti da smo imali dosta burne događaje prošlog leta i sve što imamo po osnovu te čuvene mere od 14.000 dinara po jednom hektaru, a to je novac koji je gotovo 4,5 milijarde dinara, možda će nešto biti i više od toga, će biti isplaćen do 31. januara 2012. godine, evo to i danas da kažem ovdje kod vas, jer je to dogovor između države i poljoprivrednika. Ali takođe imamo i, kako bih to mogao da kažem, prirodne dugove, a to je dugujemo oko 800 miliona dinara za premiju za mleko za poslednje 3 meseca 2011. godine i to će biti plaćeno. Negde oko 300 miliona dinara za jednu jako dobru meru, a to je da za umatičena grla država daje po 25.000 dinara, po 250 evra i to će naravno sve biti isplaćeno. Kada saberemo dugove i vidimo šta nam je novac koji nam stoji na raspolaganju za 2012. godinu, onda mogu da kažem da ćemo mi nastaviti sa politikom podrške proizvodnje mleka. Negde oko 2,5 milijarde dinara je odvojeno za premiju za mleko koja će biti ponovo 5 dinara za 1 litar i ponovo ćemo imati, kao i u 2011. godini, po 25.000 dinara za jedno umatičeno grlo, za to je odvojeno negde oko 2 milijarde dinara. Ratarska proizvodnja će naravno biti predmet subvencionisanja i neće biti izdvojeno manje novca nego u 2011. godini. U toku januara meseca mi ćemo napraviti program mera. Evo, dakle, to mogu da kažem poljoprivrednicima da neće čekati proleće, niti prolećnu setvu, već da ćemo učiniti sve što je moguće da već u toku januara potpuno koncipiramo politiku. Formalno to znači da ćemo doneti uredbe koje će rasporediti novac. Mi
se dogovaramo kako da pronađemo način da živa stoka bude adekvatna zaloga, pa ko tovi 5 ili 10 bikova ili 100 bikova ili 100 svinja, da te životinje budu zaloga, da nije nužno da ljudi uspostavljaju hipoteku na svojoj zemlji i na svojim zgradama. Sa stabilnom cenom hrane za životinje i sa dobrim bankarskim kreditima u situaciji kada postoji kalkulacija da se zarađuje na tovu stoke, mislim da imamo potpuno otvorenu, a mogu da kažem jednu pistu u 2012. godini, da ljudi ozbiljno uđu u tov stoke i da na tome zarađuju. S druge strane, prerađivačka industrija, mogu da kažem da je u solidnom stanju, poveća snabdevanje domaćeg tržišta, što treba da dođe do toga da svi mi zajedno kao kupci imamo iduće godine više mesa kvalitetnijeg, a po povoljnim cenama, i da sa druge strane značajno iskoračimo u izvoz, u zapadnu Evropu, da iskoristimo kvote za goveđe meso pre svega koje imamo, isto tako u izvoz u Rusiju, Belorusiju, Kazahstan, ali isto tako i na neka nova tržišta. Mislim da dobre vesti možemo da očekujemo oko dogovora sa Turskom, koja je jedno ogromno tržište. Primetno je da, otkako ste vi na čelu ministarstva, stočarstvo se negde favorizuje. Da li se ide ka tome da se meso sve više i više izvozi, pošto postoji trenutno trend da se meso zaista i izvozi u inostranstvu? Da li se ide da se još više izvozi u narednim godinama? Kako da ne, pa to je suština naše poljoprivrede. Mi izvozimo 2 miliona tona kukuruza. A sad, evo, naši gledalci da zamisle šta bi to značilo ukoliko bismo sve uspeli da pretvorimo u meso i da onda imamo potpuno stabilno snabdevanje domaćeg tržišta i da imamo ogroman izvoz i goveđeg i svinjskog mesa. To nije ni lako ni jednostavno. Mislim da smo napravili prve dobre korake. Mi smo u 2010. godini imali oko 30% stočarske proizvodnje u ukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Srbija treba da ima 60% stočarske proizvodnje. To ne tako što će da se smanji biljna proizvodnja, nego naprotiv, da se značajno poveća i biljna proizvodnja, ali da stočarstvo dobije vrlo, vrlo veliki rast. Mi smo krenuli u tom pravcu. Očekujem da 2012. godina bude jedna vrlo značajna i bitna godina kada ćemo taj preokret osetiti u stvarnom životu. Da li postoji mogućnost da se budžet, da kažem, rasporedi na drugačiji način? Postoji mišljenje da se favorizuju ljudi koji imaju do 100 hektara, koji su negde, koji su na severu, Srbije. Da li postoji mogućnost da se stimuliše izvoz? Recimo, da ljudi više ne izvoze sirovine nego polugotove ili gotove proizvode? Kao što sam rekao, mi ćemo u toku januara meseca koncipirati politiku, razgovaramo sa udruženjima poljoprivrednika, je to vrlo važno, to su naši partneri, na kraju krajeva poljoprivredna politika se pravi da bismo na najbolji mogući način iskoristili resurse, poljoprivrednici koji vladaju veštinama, zemljište, sve što možemo da učinimo da bismo imali intenzivniju proizvodnju, i mislim da ćemo naći adekvatne načine. Mislim da će robna rezerva imati konačno jednu značajnu i veliku ulogu u 2012. godini. To će biti jedan novi element, ja sam potpuno u to uveren, naše agrarne politike, zbog toga što bismo preko robnih rezervi mogli značajno da smanjimo troškove poljoprivrednicima, što onda u jednom drugom svetlu otvara i različita rešenja u pogledu korišćenja subvencija. Mislim da treba da subvencije, to bilo bi za zemlju idealno, koristimo tako da povećavamo produktivnost i da kroz povećanje produktivnosti u stvari otvaramo mogućnosti za povećanje izvoza sa jedne strane, a sa druge strane za poboljšanje snabdevanja domaćeg tržišta. To svakako može da dovede do ne samo stabilizacije, nego i do pada cena osnovnih životnih namirnica u samoj zemlji, i to će biti naša politika. Dakle, u životu je uvek važno pronaći realna rešenja. Trudit ćemo se da to uradimo, i naš plan je da do kraja januara imamo potpuno zaokruženu politiku, dakle da bude usvojen budžet, a da posle toga mi taj budžet pretočimo u konkretnu politiku kroz uredbe koje ćemo donositi. A da li imate saznanje o tome da su neki ljudi zloupotrebljavali te subvencije do 100 hektara, pa su čak licitirali za 500 do 1000 hektara, a opet unajmljivali neke porodice koji su u njihovo ime uzimali te subvencije do 100 hektara? Mislim da smo došli do trenutka kada mi moramo da vidimo kakve sve dalje posledice to proizvodi. Mislim da ćemo morati da imamo određena prilagođavanja, jer očigledno je da postoje određeni vidovi ponašanja koji u stvari iskrivljuju ovu politiku, i da je značajan broj ljudi koji, upravo koristeći mogućnosti koje im propisi tu dozvoljavaju i
postojanje formalnih određenih situacija gde nije zabranjeno da vi nekoga angažujete da za vas se pojavi formalno kao zakupac zemljišta, dođete do više novca. Pitanje je koliko je ta politika dalje produktivna. Mislim da ćemo morati u idućoj godini da pronađemo fair i dobra rešenja. Dosadašnja politika je bila zasnovana pre svega na tome da podstiče poljoprivredne proizvođače koji imaju do 100 hektara. Očigledno je da postoje određene pojave koje iskaču iz te politike i mi ćemo morati da učinimo sve da bismo stvari doveli u red. Da bismo povećali produktivnost, pored veština, znanja, informacija koje sada imamo, jedan metod kako da ih preko ovih savjetodavaca, dakle agronoma, dostavimo i da ih opskrbimo naše poljoprivrednike sa njima, ulazimo u jedan kapitalan projekat navodnjavanja u 2012. godini. Obezbedili smo 50 miliona evra kreditne podrške. Imamo plan da potpuno uredimo postojeću kanalsku mrežu. To je negde oko 135.000 zemljišta koje gravitira oko te kanalske mreže. To je negde oko 3 milijarde i 250 miliona dinara. Takođe, imat ćemo u budžetu obezbeđeno i garancije za, odnosno kredite za 2 milijarde dinara, dakle 20 miliona nove kanalske mreže. To je negde, ja mislim, 50 i 80 hiljada hektara. Vidjet ćemo kako će javne nabavke to pokazati. Ulazimo, dakle, u jedan proces koji u naredne 4 godine nas treba da dovede do toga da imamo 1 milion i 100 hiljada hektara zemljišta pod navodnjavanjem. Sada imamo samo nešto preko 100 hiljada hektara ili, kako kažu poznavaoci, možda ima 200 hiljada hektara, ali 100 hiljada hektara je takozvano neregularno navodnjavanje. Dakle, da imamo 1 milion i 100 hiljada hektara zemljišta pod navodnjavanjem, sve kalkulacije koje imamo govore da mi imamo neposrednu štetu od toga što nemamo ovoliko zemljišta pod navodnjavanjem od preko 500 miliona evra. Kada na to dodate da sve to što se proizvede na poljima u stvari predstavlja sirovinu za stočarsku proizvodnju, pa posle toga za prehrambenu industriju, mi u stvari gubimo svake godine milijardu evra najmanje zbog toga što nismo ovaj veliki posao završili i mi ulazimo u 2012. godinu, taj posao ja mislim da ćemo ga završiti u naredne 4 godine. Mi ćemo biti jedna potpuno druga poljoprivreda, jedna potpuno drugačija zemlja kada budemo taj ogroman projekat priveli kraj. Kada se radi o uvozu voća u Srbiju, Slovenija konkretno ima, taj zakon je donesen da ne može da se uveze određene količine, to je da može samo određena količina voća da se uveze u njihovu zemlju. Prosto na taj način je zaštićena njihova domaća proizvodnja voća. Da li se planira nešto slično u Srbiji? Generalno, naš spoljnotrgovinski bilans u poljoprivredi je u 2011. godini pokazao ponovo trend rasta. Mi ćemo imati, sva je prilika, negde oko 2,7 milijardi dolara izvoza. Naš višak izvezene robe u odnosu na uvezenu će biti oko 1,5 milijardi dolara. To je značajno povećanje u odnosu na 2010. godinu, gde smo opet imali veliko povećanje u odnosu na 2009. godinu. Dakle, mi u pogledu odnosa između onoga što izvezemo, generalno poljoprivredi, i onoga što uvezemo, nemamo problem. Takođe i sa voćem. Srbija je veliki izvoznik voća. Mi naravno imamo određenu vrstu problema od godine do godine. Ove godine su problem je bio izvoz maline zbog toga što je cena na svetskom tržištu niža nego što je bila godinu dana pre toga, što naravno onda ima vrlo jasan i životni iskaz i u tome koliko oni koji otkupljuju maline plaćaju proizvođačima. I mi pokušavamo da tu takođe pronađemo nekakav mehanizam koji bi zaštitio domaću proizvodnju. Ali generalno mi, dakle, sa bilansom nemamo problem, uključujući i voće. Ono što u Srbiju se veoma mnogo uvozi jeste južno voće koje se kod nas ne proizvodi. Uvozi se naravno i jabučasto voće, ali mi smo veći izvoznik nego što tog voća uvezemo. I taj trend je vrlo dobar. I to da kažem, mi u budžetu za 2012. godinu smo odvojili negde oko milijardu evra koje bi trebalo, milijardu evra, kamo lepe sreće. Dakle, milijardu dinara, bilo bi odlično. Bilo bi. Dakle, milijardu dinara, to je 10 miliona evra da bismo podstakli dalje pravljenje zasada, voća, vinograda i da bismo podstakli proizvodnju povrća. To može da se učini na prvi pogled da nije ogroman novac, ali ukoliko ga budemo upotrebili na najbolji mogući način, mi ćemo ovaj trend povećanja izvoza nastaviti. I opet da kažem, naravno, važno je da imamo stabilno snabdevanje domaćeg tržišta pod najpovoljnijim mogućim uslovima, pre svega mislim na kvalitet i na cenu. Hvala puno na gostovanju, pa se vidimo još nekom prilikom.
Još jednom u moje ime, ali i u ime cijele ekipe koja realizuje emisiju Domaćin, novinara, snimatelja, montažera, producenata, menadžmenta, želim vam srećnu novu godinu. Radit ćemo vredno i sljedeće godine. Donosit ćemo vam reportaže sa svih strana Srbije i sveta. Nekad lepe, nekad manje lepe, ali uvek zanimljive, kao i život. To bi bilo sve za danas. Vidimo se sljedeće 2012. godine.